Dragi moji, dobar dan. U ovom videu za vas pripremam rolat pitu sa spanaćem i sirom. Nešto je malo drugačije od obične zeljanice, ali vidjet ćete veoma je ukusno i što je najbitnije, vrlo jednostavno se priprema. Premazuje se odozgo, vrlo je sočna, ukusna i verovatno imate već sve sastojke kod kuće. Sledi priprema, nadam se da ćete uživati i da ćete napraviti svojim ukućanima i ovu pitu. Ovdje imamo oko 400 grama sira, kravlji sir je u pitanju, mada moram da napomenem da sam ja na kraju ipak dodala još, jer se prave dva rolata koje se dva puta filuju, dodala sam još spanaća, tako da ne znam šta da vam kažem, eto otprilike oko pola kilograma sira i nekih 400 grama, 500 grama spanaća, mislim da bi bilo dovoljno. Možete koristiti i spanaća u briketima. Nije loše uvek ga imati kod kuće, pa ako vam zafali, vrlo brzo ga možete odmrznuti u mikrotalasnoj i dodati siru, tako da sam i ja to u ovaj put uradila. Ovdje imam otopljen margarin, otprilike pola margarina i stavljam na svaku koru. Izračunala sam koliko imam kora, imala sam ih otprilike 20 i onda sam podelila na dva dela. 10 će mi ići u jedan rolat, 10 u drugi, a stavljam 5 kora jedno na drugo, onda ide jednom fil, pa zatim ponovo ređam sve kore, a između premazujem margarinom i opet fil, mota se rolat, seče i preko toga ide fil od pavlake i jaja, ali pogledajte do kraja video da vidite kako je to meni uspelo. Sledi detaljno video objašnjenje. Evo prvi fil je gotov, kao što sam rekla stavljam i ostale kore. Po malo margarina između svake, ne morate preterivati. Ponovo stavljam fil. Ukoliko želite možete da dodate i jedno jaje u fil, ja to nisam uradila, mislim da nema potrebe zato što ćemo kasnije prelivati sa jajem i pavlakom. I sada motamo rolat. I iseći ću ga na pola, pa još na pola. Najbolje koristiti nož za hleb. Ali evo prvo ćemo pripremiti i ostatak. I od ostatka materijala još jedan rolat. Vidite kao što sam rekla, nožem za hleb na pola, pa još na pola i još jednom na pola i dobit ćemo 8 približno jednakih rolata. Evo vidite kako izgledaju, zaista su lepi. Moram da napomenem da sam ih stavljala u pleh od rerne koji je namazan margarinom, ali sam vrlo brzo vidjela da bi bilo zapravo zgodnije da sam stavila ovaj rolat u mnogo manji pleh, tako da sam prebacila sve ovo u večeru. Da vas ne zbunjujem sad sa tim, pošto se prvo vidi jedan pleh, a kasnije drugi. Bolje da stavite u što manji pleh, da se zbiju ovi rolati, manje verovatnoća da će se raspasti, mada ih zalepite sa ovom smesom od jaja i pavlaki, ne bi trebalo da se raziđu rolati, ali eto, bolje u manji pleh ipak, da budete sigurniji. Ovdje imam 2 jaja koje sam umutila. I otprilike 300 ml pavlake je potrebno, malo soli,
u zavisnosti od toga koliko je naravno slan sir koji imate. Dobro, lepo natopite svaki rolat, to će značajno uticati na ukus. Rena je već zagrejana, u mom slučaju bila na 180 stepeni i lagano ostavite da se peče nekih 30 do 40 minuta, vidjet ćete i sami po boji kada je gotovo. Moram da vam napomenem da je jako ukusno. Ako vas ima više kod kuće, budite u pripravnosti da napravite još jednu turu. Ljubi vas vaša Milica Mihajlović, hvala vam još jednom što me pratite, što podržavate moj rad, naravno i mamu koja se vrlo često pojavljuje na mom kanalu. Preporučite moj kanal, ako to još uvek niste uradili, prijavite se, šerujte moje recepte, na taj način ćete značajno doprineti rastu ovog kanala. Još jednom ljubim vas i pozdravljam do nekog narednog video recepta. Ćao!